Ovdje ima hleba, ovdje ima svega. Dođi ti što se stidiš, kosovsku kuhinju da vidiš. Pozdrav drugari i dobrodošli u još jednu epizodu Klošarske kuhinje. Neko je probao da pojede Mini Mausa. Pozdrav drugari! Dobrodošli u još jednu epizodu Klošarske kuhinje. Danas ćemo praviti sendvič. Samo ne znamo još sa čime. Čiketinom. Sa čiketinom. Da vidimo gde je čiketina. Da si ti čiketina? Ne! To je zečetina. Ti si čiketina. Ne! Mača! To je mačetina. Pala je tamo čiketina. To je čiketina. Ti si čiketina. Njega ćemo da spremimo u sendvič. Ne. Štiš. Evo ti. Dobro. Pohranimo guštera sada, a? Ne jede sa Mini Mausom. Dobit će on sendvič. Ajde. Dinosaurus. Gde si dinosaurus? Slušaj. Uvedio sam ovdje jednu čiketinu. Treba da pravimo jedan sendvič. Ti si najmlađi. Slušaj me vamo. Dođi vamo. Mačetino, beži ti tamo. Dinosaurus, slušaj me. Jo, kako si mali slatki. Jo, kako si sladak. Slušaj me dobro, mali slatki dinosaurusu. Kako su ti buljave te očkice. Slušaj dobro. Treba da napravimo sendvič od čiketine. Idi u prodavnicu, pusti najmlađi i donesi malo hleba. Ajde, brzo. Bude hleb. Brzo donesi hleba! Čekaj. Da vidimo šta će. Mini Maus, na svoje mesto, da gledaš lepo kako se pravi klošarska kuhinja. Čiketino, gdje si krenuo? Tu da budeš, da čutiš. Pravimo sendvič sa čiketinom. Zečetino, tu da budeš. A ti dinosaurus? Mama, ovo je mama dinosaurus. Da nosi hleb? Joj, koliki hleb. Koliki je ovo hleb, kao slonovsko uvo. Kao dva slonovsko, kao cela slonovsko glava je ovaj hleb. Nemoj veze, taman. Hoćemo li da napravimo ovaj sendvič sa čiketinom? Ne. Da, sendvič sa čiketinom. Evo ga. Izvolite. Da. A pojeli ste sav hleb sa čiketinom. Hoćemo da napravimo jedan hlebić sa čiketinom za nas. Ode. Slušaj, dinosaurus, opet, mnogo si sladak, mnogo si mali, dođi mamo, dođi, mnogo si sladak, mnogo si mali, idi opet po hleb, ali pravi hleb, nemoj ovo to slonovsko uvo. Donesi onaj hleb, donesi onaj tost. Šta? Tost donesi, ovaj tost, hleb pravi, donesi. To, dinosaurus, pravi hleb. A mi ćemo da izvadimo palaku i hlebić. Šta još imamo? Sokić. Imam i sokić. Čekaj, sokić za tebe, da ti otvorim sokić. Da li si žedna možda? Da! Jesi? Evo, otvaramo sokić. Sokić. Ja ću malo sokića. Sokić pauza. Sokić pauza, ajde, brzo, sokić. Tata žvaka. Šta da radimo sa žvakom? Hleb! A sada moramo da uđemo ovaj hleb. I da napravimo... Dođi. Treba nam 2 parčeta hleba. Mogu ja? Ja pravim. Ja sam kuvar ovde. Dobro, ti možeš da mi pomogneš ako si već toliko navalila. Da pomerimo ovaj sokić. Kušterko je dobar je kušterko. Izvinite, molim vas. Pomeri se. Nemoj da se pomera. Da li vi želite da otvorite pavlaku? On se stvarno pomera. Nemoj da se dereš na gušterka, nek se stvarno pomeri. Da li želiš da otvoriš pavlaku ili ja? Da. Ajde, pomoćniku, otvori pavlaku, brzo.
ću da otvorim ovo. Da vidimo šta imamo ovde. Pa ovo je prava čiketina. Deluje ukusno. Imamo li sira? Imamo i sira. Evo ga sir. Wow, kako ste lepo otvorili tu pavlaku. Wow. Op, što je to palo? Sve nam je palo. A ovi flomasteri? Nema veze flomasteri sada, nećemo da crtamo sendvič, nego ćemo da ga pravimo. Gde mi je kašika? Tata! Nema veze, stavi ga tu. Tako. Dobro je tu. Sada. Kašika? Kašika. Dajte mi kašiku. Da. Kako je dobra ova kašika. Sa kašikom, dragi gledaoci, uzmete malo pavlake. Evo ga. I stavite na hleb. Ajde, Pavlako. Pomoćnik, hoćeš da mi pomogneš? Tako. Namaži. Pazi da ne padne hlebić. Čekaj, polako, daj meni. Polako. Imam pavlaku u kosi. Ne. Ja ću da Polako. Klošar zna najbolje kako se maže hleb. Ovako se maže hleb. Vidiš kako maže. Skloni ovo parče da namažemo drugo. Skloni ga. Ja ću. Ti ćeš druga parča, ajde. Lepo, polako. Tako je. Te krenu gušti. Teško. Gde ćeš? Bageru. Tu si, bre. Namaži ga. Čekaj. Jo, kako lepo mažeš. Ali stavi malo pavlake tu. Pavlake. Tako. Bravo. Dobro. Dosta je bilo mazanja. Stavi kašiku u pavlaku. Tako je. Sada uzmemo parče. Malo čekaj. A ti kada? Stavi još jedno parče, stavi to parče tu. Na ovo? Može, stavi ga tu. Stavi ga lepo. Prostri ga lepo, tako. Bravo, nemoj da ga tučeš previše. Već smo ga tukli. Dovoljno. A Gusterko, koliko se namestio na ovu Parče sira. stranu. Joj, skini. Ne mora da skineš ništa, to je to. A ovde? I tu treba parče sira, jeli? Da. Molit ću lepo, hajmo onda još jedno parče sira. Daj. Ja ću da stavim. Divno. Hoćemo li sada da probamo naš sendvič? Da ga jedemo? Da. Sendvič sa čiketinom. Izvoli, uzmi svoj sendvič. Wow. Sendvič sa čiketinom. Dragi gledalci, nadam se da su uživali u današnjem programu pravljenja sendviča. Kakav je sendvič? Lepi. Divno. Nadam se da ćete vi da uživate u vašim sendvičima sa čiketinom. Mi se vidimo sledeći put u klošarskoj kuhinji. Ćao. Sve kaže ćao. Ćao. Da, ćao. Ćao.